Vanji dan i Božić su nerazdvojni. Ne samo zato što dolaze jedan posle drugog, već i zato što se dopunjavaju shvatanjima i običajima koje narod vezuje za njih. Ono što je najvažnije jeste da imate snage i volje, a one su tu ako ste u krugu svojih najmilijih. U porodici Alavanja to je tajna uspeha. Svaki boravak kad je moja porodica na okupu je praznik. A ovi praznici zapravo su neko vreme kad mi svi možemo da budemo kući, što je vrlo retko u današnje vreme, pa samim tim iskoristimo to maksimalno da posvetimo vreme jedni drugima. Vaša porodica je veoma skromna, pa zato su oni sada iza kamere. Vi ste majka dve ćerke, imate dve mace. Ko je još od članova porodice? Kako bi rekao moj suprug, samo oni pasu muškog pola, svi ostali smo ženski. Tako ja imam dve ćerke, dve odrasle ćerke. Od malena one učestvuju u svim pripremama. Kad je to bilo vrlo nespretno dok su bile jako male, sad su već odrasle devojke. Mace su naravno neizostavne da smetaju u tom poslu, ali su one članovi naše porodice, pa i to što smetaju čini čar praznika. Uprkos tome što neko pomaže, a neko odmaže, u ovom skromnom domu sve izgleda čarobno. Svaki kutak je dekorisan i u kom god ćošku kuće da se nađete, osjećate se prijatno. To se skuplja godinama, neki od ovih detalja su moji vršnjaci, neke još moja mama kupovala, a većina naših prijatelja i rođaka zna za našu ljubav prema tome, tako da nam to donose sa raznih putovanja. Bilo je, boga mi, i dogodovština sa nošenjem koje kakvih komada iz inostranstva kad su deca to vrlo teško podnela da se guraju sa ovolikim čupovima u autobusu. Porodica Alavanja uživa u svom ambijentu. Trpeza jeste mesto okupljanja gde se obavljaju opuštajući razgovori, ali sama priprema nje donosi posebno zadovoljstvo. Taj obrok koji provedete zajedno za stolom, bez obzira koji to badnja, ta večera ili božićni doručak, da bude ispunjen radošću, a to neće učiniti obilje hrane na stolu. Mnogo je lepo spremati tu hranu zajedno u porodici. Tu ne treba da bude 50 jela, ne znam kakvih, možda par nekih koje ćete da spremite zajedno sa svojom decom i suprugom, gde ćete da uživate u tome dok nešto seckate, dok dodajete jedni drugima, dok to servirate. Po meni, izobilje hrane nije praznik, praznik je porodica i prijatelji s kojim provedete to. Ljiljana kaže da je najvažnija ljubav koju posvećujete svom okruženju. Budite pažljivi, nežni, nemojte bacati petarde, nemojte plašiti životinje, iskoristite to na neki drugi način, potrošite taj novac tako što ćete možda kupiti neki slatkiš pa pokloniti nekoj osobe koja vam je draga. U svakom slučaju, neka vam praznici služe da provedete to vreme onako kako ne možete onim radnim danima, da iskoristite priliku da pričate s ljudima, da zaboravite na svakodnevne brige, na možda malu oskudicu novca, na ne znam, trku, da morate da radite, da stignete, da sve uradite. Znači sve u svemu, nemojte da zaboravite da su praznici porodični dani.